vidim da se ovde igra ozbiljan tenis. Kako ste zadovoljni ovde u ovim grupicama I koliko često igrate u ovakvom nekom sastavu? Prošireno. Pa, vrlo je lepo, pošto ima puno dobrih drugara I svaki put dođe po neko novi. Glavna ekipa bi trebala da bude Elena, Hana Đedović I Stela Đimović I ja. Ali kako se zove nekad, pošto Stela sad bila bolesna, Hani danas rođendan. Znači, to... Onda je došao Marko. A sa Stelom nismo znali, pa nismo mogli da pozovemo nikog drugog, nismo znali da li će doći I onda je Trifke malo igrao s nama. Super. Elena, kako se tebi čini, ti si iz Kragujevca I tako Puma, tako? Pa, za to sam registrovana, trener, trener. A ovde koliko često dolaziš I kako ti se dopada kad ovde dođeš u Forke? Pa, ovo mi je već prva nedelja kad sam ovde I prvo smo dolazili na trening samo da se dogovorimo I onda smo došli na ideju da zapravo svakog utorka I četvrtka imamo zajedno treninge I baš mi se sviđa s obzirom da u Kragujevcu ima manje deca s kojima mogu da sparingujem I onda mi je ovo stvarno super I družimo se lepo. Da, I baš je visok nivo čini mi se I tako malo navikneš da igraš I protiv dečaka, obično igrate samo protiv devojčica, tako malo drugčije. Sad samo kratko da vas pitam, ova godina je bila malo neobična za sve I ajde, da ne kažemo dosta loša I manje takmičenja, ovako uopšteno gledano kako ste zadovoljni sa svojim učinkom, Aleksandra? Pa onako, ja sam malo uspona, malo padova, tako imala sam par osvojenih 14-ica, sad sam osvojila 16-icu. Prvo pre dva meseca. Znači preći ćeš I na tu kategoriju polako. Da, igrala sam jednu, eto, 14-ice, mislim, samo nije ih ni bilo mnogo. Da, da, da. I tako, na početku sam bila u Oreju. A to je bilo pre... Pa da, u februaru je bilo. Pa tamo je bilo lepo. Igrali smo u polufinalu dubla, ja I jedna Ruskinja. Da, to je baš jedan od najvećih turnira, tako do 12 godina. Da. Jelena, na tebi isto pitanje. Ja sam isto imala dosta uspona I padova ove godine, ali trudim se da zadržim taj neki nivo. Sad najbolji uspeh koji sam postigla ove godine jeste moje prvo finale ETE u Skoplju, do 14 godina, I tu sam baš zadovoljna stvarno kako sam odigrala. Bilo je I par devojčica iz Srbije, tako da smo se I lepo družile I upoznala sam dosta dobrih drugara I eto što sam svoje prvo finale ETE I nadam se će biti još više. Svaka čast I ja se nadam takođe. E sad, Aleksandra, za tebe jedno pitanje. Ovde si, znam da si bila I u reketu sa istim trenerima I tako, kako ste se navikle ovde u Vinč I kako se dopada ovaj novi balon? Pa, ovde je jako lepo, treneri su mnogo dobri, atmosfera je uvek nasmejana, svaki trening je ono novo uzbuđenje, jedva čekam da dođem ovde u klub, a što se tiče ambijenta, stvarno smo ga prelepo uredili I leti su balone bili, ovaj treneri bili jako lepi, dobri tereni su bili, lepo sređeni, a sad imamo I ovaj balon. Baš je beo, nov, da. Da, novo je platno, krojeno za ovo, pošto je tamo u onom ćošku, je poseban ugao neki I nije bilo platno za ovaj balon pa smo onda morali da ga krojimo. Svaka čast. Eto, želim vam da lepo nastavite da trenirate I da se, nadam se, takmičite što više I ove zime. Hvala. Pa ako možete prvo da mi kažete o toj novoj etapi vašeg rada pa ćemo se vratiti na početak. Da uvek je, početak uvek je težak, ali kako kažu samuraji, najvažniji je kraj. Da uvek ta iskušenja koja donosim I bilo šta novo je najvažnija I samo da se ako je atmosfera dobra. Vi ste ovde, vi imate zajedničko više godina rada u reketu zajedno sa Grišom I Trifketom. Kako sve to ide I koliko uspevate da sprovedete svoje zamisli u tom pogledu? Ne, da, imamo tu srećnu okolnost da imamo I razumevanje ovo je vlasnika ove zemljišta I ovih objekata I onda u skladu s time I možemo da obavimo to što želimo, eto mi stavili smo I balon, što je klub bez balona zimi, to nije to. Da, I čuo sam od Aleksandra je baš rekla da je ukrojen specijalno po meri, je li tako? Jeste, da, mislim, ono, naočito dvojka, pošto je kraće, pošto je malo kraće, ali da, mislim, to izvučeno je koliko je bilo moguće I kažem, balon je taj koji omogućava da se radi u kontinuitetu, to je ono da je stalno, jer ono, ipak je kod nas zima 5 meseci,
i bez zatvorenih terena ne može da se funkcioniše. Vinča nije, nema preveliku tenisku tradiciju, a kako uspevate da okupite, vidim da ima dosta dece i starijih i mlađih, pa da li ste zadovoljni uopšte brojem i naravno i tako rezultatima dece iz kluba? Da, deci imamo, to su glavno deca koja su tu iz okoline, kao Đarica, Grocka, Boleć. Tu ima puno naselja. Da, i tako, mislim, s obzirom koliko deci ima ovde, još i nemamo dovoljno. Ima ovde osnovna škola blizu. Moglo bi još da ih, vremenom će valjda biti. Da, osnovna škola koja ima 2000 džaka. 2000? Da, 2000, mislim, to je najveća škola, mislim, ubedljivo u Srbiji sigurno, mislim, nema šanse. Kažu čak da je jedna od najvećih škola na Balkanu. Ali, ono, mislim, nema toliko interesovanja u tom smislu, ali opet ima obojno EC. Mislim, to je, mislim, sasvim dovoljno, sasvim dovoljno. Nema razloga da ne budemo zadovoljni. Komponujete i dolaze deca i sa strane i tako. Vidim da organizujete i turnire, znači sad ćete imati u infrastrukturnom pogledu zaokruženu priču, je li tako, montiraju se kamere i svašta? Imamo tu lakšovajuću komunost da nemamo rekreaciju. Mislim, ovde je rekreacija zanemarljiva i onda to ostavlja prostor za turnire, a pošto imamo orijentacija je takmičarski tenis, pogotovo taj od Zelenbača pa do 14 godina, eto. Onda nam je to i jako zgodno da možemo da organizujemo te turnire i onda se time zaokruži. I da takmičarski tenis bez turnira. Da, da, da. Ima i baš dosta. I sad za vikend će biti. Da, da, mislim da će zimu biti svake nedelje turnire. Neki što od zelenih pa do seniora. A napravili ste i ove nove prostorije, tako da svako može da vidi da je prijatno, da je toplo. Da, intimno je. Moće i da se gledaju mečeva. Da, da, kamere se stavljaju tako da će moći se gledati i ovde iznutra, tako da bit će ono udobno je.